Dobrodošli u moj novi video, moj ime je Koza i nemojte da vas fata nervoza, ljudi, dobro... Pa pazi, bolam, ja mašim kad uletim u video. Pa rekao ono, znaš. Prije nego što krenemo, lupite svi subscribe, svi koji niste i hoćemo da zakucamo, znači, na 5000 pretplatnika, to objaram. Hoćemo na 100.000 i da zakucamo na 5000 lajkova, možemo, video je brutalan. Nadam se da će vam se svidjeti, uživajte, znači tipovi prijatelja, eksica, ja jedala smo plakali od smijeha, čak sam razbio krevet, brate, dok sam to snimao. Da, ljudi, to, ja, muški prijatelj. Muški prijatelj, ako želite i ženske prijatelje, ostavite like, znači 5000 lajkova da zakucamo, idu klipovi, daily upload se nastavlja, ide gaz, pišite dole šta bi voljeli da snimamo i to je to, jel tako da ulozi? Tako. Jesam se nabildo išta? Jesi, ja sve vrijeme ti gledam. Opa! Može početi, ide gaz! Šedna bruda. Znaš šta sam ti htio iz priča? Znaš ti kako sam ja postao fuckboy? Kako? Pa, ranila me djevojka, znaš. Dobro. I sad... I tako, ranila me, ja sam joj vjerovao. I vrate, poslije toga sam, razumiješ, jebuo sam dvije cure. I tako sam postao fuckboy. Dvije, čak dvije. Dvije, hoši ti da postaneš fuckboy. Mogu, molim te. Morate prvo cure ranit. Naćemo neku da. I da te, ona ono, da te rani. Naćemo neku. Naćeš mi ti, ti znaš bar tri. Ja i znam četiri. Znači, mora biti. Ajde. Ajde. Če si, brate moj, šta ima, kaka ljubi, brat, oko svoje medeno. Vidimo se, onda imam posla, žuri. E, če si, bruda moj, kaka si mi. Voli, brat, brata svoma, ljubim, prlja, brat, kaka si, dobar ti. Poroca, sve ovo, ono, ma ja šta, čuvaj se, čao. Ma, če si, kume, moj, dobri, ma joj, ma vidi, kuma, moj, kaka si mi, ba, jesi dobar, ba. Če si bruda, što ima, kako si? Jesi dobar? Dobar, ti? Evo, s posla. Mogli smo na kafu, je, znaš koliko te nisam vidio, znaš šta sam se poželio ispričat s tobom? Ba, ne mogu, na kafu imam vamo nešto, na... A hajde, možeš posata, 40 minuta, šta je to? Imam ovi vamo, nešto imam obaveza, neki bolan. Kakvi obaveza, izvin, pa 40 minuta? Izvin, molim te, aj sutra ćemo, aj sutra ćemo, aj molim te, izvin, je. Hajde sutra ćemo, ajde vidimo se. Hajde, hajde. Ije, brate. Halo, ije, brate, šta ima? Mogli smo na kafu ono što smo si juče dogovarili. Ajde, može, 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 ajde, ajde. Može, ićemo sad, ajde. Joj, sad sam se sjetio, ne mogu, imam nekih obaveza. Joj, izvini, molim, daj sljedeći put ćemo. Znači, ja tebe hoću života, nemoj se ništa brinuti. Ajde, ajde, izvini, molim te, ajde sljedeći put, brate moj, ajde. Ma imam vamo nešto, mačke ovdje da nahranim. Ajde, čao, ajde. Gdje baviš on, šta kasni volku, ne mogu da vjerujem svaki put. Šta imam? Gdje si, ba, pa što kasniš? Ko kasnije? Pa ti znaš kad sam... Pa dok sam bicu odradio, izvin, molim te, jesam se, jesam napredovao. Dobar, a? Je, ko tri treninga dnevno. Dobar, jel deba? Da obavljaš. Dobar. Ko što ti sa mnom bita, jesi mršava, ba? Mršava. Mršava. Kaš krenut, ba više? Sutra, evo sutra. Ne mogu ja da se družim s takvim ljudima. Sutra. Krenute, tamo ćemo se prestati družiti, razumijem. Sutra, prošli smo ovo, evo sutra, možete sutra. Popi ovaj protein, popi ovo te za mišić. Brzo. Da pip. Ču, ne može tako to. Sutra, jes čuo? Može. Sad zakaznu, ja odu još jedan trening da odradim, a ti sam na kafu, ne, sa mnom u teretan vidiš. Ti pred mene, ajde! Jebem li vam familiju u usta da vam jebem majčinu, majku, jebat ću... Joj kad vas ja ufati, znači joj ja kad vas...
kad ja ufati, jebaću im majku usta, jesi vidjela kako igraju? Pa bolje bi ja igrao ovakav ba, bolje bi ja ovakav igrao, jebilni im familiju usta. Ma joj, ja neću da psujem, kunijem ti se, rane moj, neću da psujem. Ali tjeraju me na to, tjeraju me da psujem. Da psujem, jebim li familiju, majčinu i majku, jeeeu. Hajmo mi, bruda, dobro, hajmo. Jebaću im ja, maj. Ne mogu da vjerujem, znači, hajmo. Pao sam na kladionci, jebaću im mater. Hajmo, bit će jebaću kladionci. Jebaću im mater. Znači, zakljao sam se jučer da neću psovati, ovo mi se desi. Pozdrav kono bar. Šta ima? Šta štipit? Piv. Tako mršava piva, a? Pa ja sam muško, moraš me prestati. Tako mršava. Rekao sam mršava. Rekao si mršava. Rekao sam mršava, šta ti je? Mršava! Šta ti je? Dobro, brate, izvini, a šta ću pit čaj? Joj, ljudi, danas ocam druže se s tobom, sve ovo ono, a ne znam koga poznajem, a? Nemoj se zajeba, šalim se. Opet neke. A ti si moj brat, ti si moj brat. Konobar. Jesi mi završio, jesi pitao onog lika za ono što, znaš, ono što smo se dogovorili da on meni završi, da ja njemu završim, pa da to sve do tebe dođe, pa da ti meni prenesiš, jesi pitao. Jesi, dobro. I šta ti je rekao? Jesi, kako se to rješi? Znači, ne možeš drugačije, razumiješ? Ne možeš drugačije, respekt, bruda. Respekt, razumiješ. Stvarno, znači, ja ne mogu da vjerujem. Vidi, samo ti ja nešto objasnim. Ja da hoću konta, ja bio glavni u ovom gradu. A nemaš ti pegla s tim ljudima, to je... Ti, znači ljudi nemaju pojma koliko ja ljudi znam i kakvi ljudi znam, kontaš. Moraš, brate, moraš biti pametan, znaš. Moraš biti pametan, lijepo razmišljati i... Ono, znat ljude, bit zajeban, ali da ne zna niko, kontaš. Kako to ide? Ono juče što je bilo... Ja? Šta ćeš? Jo, ja rane... Vidj... Nemam trenutno kontaž da, znaš, ako imaš jednu cigaretu, da neću više traži, boga mi. Samo još jedno. Zvijem, molim te, halali, brate moj. Ali ono... Šta ću, brate? A ne, ja se faro. Ali imat sutra kontaž. Može, sutra nam ti kupi. Sutra ću ja kupiti. Ko juče, može? Ko juče što sam kupio. Ko juče? Ja. Za danas. To ti mene malo zafrkavaš, ja. Ma jok, hajde zapala, brate. Ali ti su moj brat, da nemoj. Ali daj cigar. Ali daj cigar. Ali daj cigar. Gdje se on zapali su? Mi upaljaš. Joj, izvin, molim te, daj mi još jednu, ba... Opet cigar. A opet cigar, kontaž. Hajde. Hajde dok sjedimo na kafe, dok smo kontaž. Hajmo mi s kafe. Što? Ma odošli im cigare, brate, više ne mogu. Ubi me. Aj, dobro, aj. I to bi bilo to od ovog na videoklipa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, bacite like, subscribe, comment, share i tako dalje, i tako bliže, i tako ovo on razumije. Ostanite mi zdrav, lijep, nasmijani i velikog bicepsa. I zapratite nas na Instagram, brate, nisam to rekao 100 godina. Znači, nisam dobila pre onog... Počeo sam gubit followers na Instagram. Ne znam nijakoliko. Bacite follow na Instagramu erkoza. Jadeloza! Sad ću vam biti me! Vidimo se u narednom videoklipu. Ostanite zdravi, imam da smijem drugu bicepsa. Ćao! Ba.